Sad ću da vas iznenadim. Iznenadite. Ja sam emotivno vezan za Inđiju i Radnički je pobedio, ali mi je žao Inđije jer poštujem i taj klub i sve ovo što je ovde urađeno. Šteta je da budete tu gde ste. Ne znam da li sam vas iznenadio, ali ovo je bila borbena utakmica u kojoj su jedni i drugi želeli pobedu. Jedan mali fudbalski rat. Jesam vas iznenadio? Ne, niste me iznenadili. Ne znam šta bih vam rekao. Vrlo, vrlo težak početak prvo za mene, s obzirom da mi je ovo prva utakmica na klupi Inđije. Ja sam ovde tri dana, tri treninga smo radili i moram da priznam da smo dosta nade polagali ovu utakmicu, u smislu da je to trebalo da bude jedan novi početak, jedan korak napred ka sredini tabele i ka osvajanju nekih bodova. Nažalost, nismo uspeli. Ja čestitam ovom prilikom ekipi Radničkog iz Pirota na pobedi. Mogu da kažem da je na kraju i zaslužena pobeda. Mada smo i mi imali svoje prilike, Radnički imao svoje prilike, ne bi bilo nezasluženo, ne bi bilo nerešeno, pogotovo u prvom poluvremenu je bilo i na jednoj i na drugoj strani prilika, verovatno je bilo interesantno za gledanje. Ja u principu ne volim takve utakmice gde se dešava malo ispred našeg, malo ispred njihovog gola. Imali smo problema u organizaciji i defanzivno i ofanzivno, ima tu mnogo prostora gde treba, na čemu treba da radimo. Nažalost, uspeli smo da promašimo penal, to je da ne postigne da golman Radničkog odbrani penal, i kada iz tih situacija ne uspemo da rešimo to pozitivno po nas, onda uđemo u nekih 15 minuta poslednjih gde sve to liči na neku stihiju, tako da evidentno je da nismo mogli na kraju da postignemo. Sada vam poželim, mlasti čovek, tri dana ste ovde, i vama i Inđi želim da krene serija pobeda. Hvala, nadamo se će biti tako. Neka bude tako, glavu gore, bit će bolje. Srećno.